ljudi! Evo nas u 4. epizodi Minecraft preživljavanja. Jel 4? Treća. 4. 4, izvinite. Malo smo se zajebali. Ja bi ga dešava. Šta smo mi prošle radili? Idi provjeri sjemenke da su narasle. Nisu. Kako će narasla, nismo igrali. Šta? Ajmo probat naći selo. Ajmo. Ponijet ćemo samo jedan mač i malo hrane. Hoćemo? Da. A ostalo sve ostavi. Tu ponesi. Dobro, ostavi ugalj. Hoću. Da vidi, ali to se noć bliži. A ću vidjeti. Joj, gdje ću staviti? Šta ću ponijeti, šta misliš? Izbaci cvjetić, šta će ti? Ma trebaju mi cvjetići. Pa ostavi u inventaru. Napravit ćemo još jedan chest. Tako da ne bude problema. Sada ostavi tu. Nemoj, alo, ponesi tu. Pa crknut ćeš. Pa ponesi to sve. Nećem da ponesi. Pet, vidi koliko imaš dole onog. Evo, svinje. Pig. Hajmo ih dovesti, hajmo napraviti mi prvo tor. Ajde. Prvo da napravimo tor. Ajde, uzmi drve. Hoću. Imaš 4 štapića već. Eto gore. Još čara. Idemo. Evo ga. Šta ne znam što sam izašao. Imamo previše ograde. Nismo u prošloj epizodi ovo posadili. Ja mislim da će uskoro noć. Hoće, stan. Možda hoće. Ajmo mu neđe posaditi. Evo tu. Evo tu. Ajme na kuću. Ali trebaš postaviti zemlju. Malo sakupljati drva dok noć ne dođe. Dok noć ne svane. Pa dobro. Biće noć. Noć će se banut. Ajde sakupljaj hrastov. Možda nađemo šta. Nađemo, ba sigurno tamo ima drva jer znam jer sam u prošloj epizodi tamo. Ne, prošloj nego predprošloj. Vidi svinja. Eto ima šljunka. Šljunak. Ljudi šljunak. Evo ga krava. Oje. Idi malo istraži tu. Ajde prvo tu. Dobro. Može. Na veze, to će sam ništa. Eto ovce. Ovce ću ih ubiti. Hajmo ih dovesti tamo. Pa dovest ćemo, ali prvo stiš da ih zagradimo. Ne veze, ostavi. Ček. Ubi kravu. Što ima tam kod nas kod. Idi tamo nazad. Vam. Nazad. Nazad, aha vam. Možemo ubiti. Eto tu. Dobro, imamo 3 vune, možemo napraviti krevet. Ajde sad kući pada mrak. Idemo ljudi kući. Ajde, balan kući. Šta si ti mislio? Da ne zaginemo. I požuri se. Ja trčim, šprintam ljudi.
Atletičar. Parkour. Rješava. Još što baš nas je sjebu. Popravi, ajde. Dobro, imamo sad malo podruma. Samo to popuni zemljom gore, alo. Znam. A pa je požuri, noć. Pa će i tebe zombi. A nisam mislio tako. Ali, hajde. Au, ljudi. Creeper nas je sjebo. I to ne malo. Malo više. Postav tu baksu. Ja mislim da nam treba da... Pa ti imaš 3 vune. Krevet! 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 Sada možemo da hrčemo i spavamo. I meni se spava. Kod nas je 12 sati na večer. Da sam ono htio. A ja. Sine. A mogli bi mi da započne neku novu kuću praviti? Neku bolju. Pa, mogli bi. Mogli bi. I evo sad ide moj drug. Enderman, Peter. Oh. Ubij ga, ubij ga. Ja se volim tu s Endermanom. A prije će mene ubiti, ne smijem ga gledat u oči. A pogledao si ga. Šta je ovo, sine helikopter, aman? Naježio sam se. Sada malo kuću preuredimo, da ju ljepšamo. Prvo ću sakupiti drveta. To sjekira mi treba. I otićemo ovdje u najbližu šumu. Evo idemo u šumu. Skupljamo drva, skupljamo drva. Ja ne znam zašto tako svi kopaju. Zato što su ovo velika drva. I najbolja misliš. Najbolja drva. Ovo. Mi smo snimali, jel tako, CSGO, ali nam nije radio zvuk, nešto pa i nismo izbacili epizodu. Eto. Da samo znate. Radi reda. Sad. Jo, jebim ti drvo. Jes nas izjebo Creeper. Otkud se on ondje spavnuo? A bilo premračno. Jel' tako? Da. Jo. Ja se tamam obradovo, krevet ćemo napraviti. A super, imali smo ljudi sreći. Jel' tako? Da. Što nas nije ubio, ostalo nam je jedno srce. Tamo
kućici, imamo malo trave, razumijem. Eno, trska. Rodila trska. Ček. Eto, taj dio si sasjekao skroz. Nisam, aha, ovo je. Nemoj to tu posjet. Eno ga. Ajoj. Eto, rodila pšenica. Ček da niću ovo. Evo. Što smo mi ovako tih? Oj, opet Ender Peder. Evo skeleton, neki čujem ga. Izvadi ti von čakiju. Ček, neka ovo ovako. Zemlja. Idi kopaj. Neka. No sad neka ovako. Evo moram da havljam. Šta ima u frižderu? Eno, imamo. Au, nima nam peć. Auuu! Čekaj, da nabavim kamena. Imam kramp. Pa što to može biti Enderman? Pa ni krampi nima. Kaka smo mi sirotinja, nemamo ni kramp. Eto ga kramp. Tu se neko čuje, jel tako? Ovo ćemo da zatvorimo. Čime? Kožom? Kožom. Idi skopaj, vidi ono, lijevo. Koji? Eno, to. Ovo ćemo malo da proširimo. Ovdje se mogu staviti krevet radi mobova. Ovo ćemo uništiti. Evo da krevet. Zaživjet creeper. A ti još ostavio vrata otvorena. Koji je tebe najgori mob? Meni creeper. Pa. Enderman i creeper. To su najgori. Evo ovdje ćemo isto staviti jedan crafting table. A ne volim nog vitera skeletora. Ako njega voli. Ali dobro, njega lahko ubit. Znači, on samo, pošto je on visok 2,5 bloka i onda mu samo gore postaviš zemlju ili tako nešto i možeš ga ubit lahko. Eto ga, sad imam kamena kod... Vidio sam ender. Nema veze. Vidio je čovjek Endermana. Tu ovdje ćemo peć isto staviti.
Ovo smo mogli tu i ovo. Tako. Ovo neka ovako. Idemo stanje. Idi vidi kako je stanje tamo u našoj... Šta to radiš? A, praviš još jedan sprat. Da. To drvo naraslo. Ovo ćemo pretvoriti. Tu. I napravi malu terasicu. Ili neće napraviti terasicu. Sad ću ovo čekati. Vidimo i odavde kako je stanje. 1, 2, 1, 2. I tu napravi onih, znaš, onih mali slabovaš, kako se ono kaže. Ma ne to, nego one upola. Kontaš? Znam. Neka ovako. Idi tu sve popuni. Čak i od taj krov. Čuje se skeleton. Znam. Isto napraviti. Vrata. Eno ga skeleton. Ovo ćemo tu ostaviti. Samo baklja jedna treba. Ovdje. Tu. I dole stavi. Sprat nam je vrhova, donji, prizemlje, isto smeće. Čekaj.
Ajde ovdje može neki chest. Ne može tu stati čest. Čekaj. Ovdje ćemo zatvoriti. Evo, ovdje ovako. Jebi. I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Komentaršite, rejtujte, subscribeajte i vidimo sljedeću epizodu. Ćao!